Dobar dan, dragi slušalci. Dobrodošli u prvu pravu emisiju Besmonim Musa. Prošlu epizodu smo snimali kao pilot emisiju, a sada već snimamo prvu ozbiljnu emisiju. Današnji gost u našoj emisiji je Ana Jovčić. Tako je. Dejan Kanazir iz prethodne emisije i ja. Hteli smo da predstavimo našeg trećeg člana koji će sa nama se od sad pojavljivati u svakoj epizodi kao stalni voditelj, a od sljedeće epizode ćemo dovoditi i goste. Eto, ja bih zamolio moju koleginicu Anu da nam ispriča nešto o sebi, da se predstavi, da bi bolje razumeli njenu poeziju, valjalo bi da znate nešto i o njoj. Izvoli. Ja, odnedavno sam član Besmonimusa i velika mi je čast zbog toga. Inače, student sam prve godine Filološkog fakulteta na smjeru za srpsku književnost i jezik. Pa možda je bitno da naglasim to da ne vidim, pa eto, verovatno da to ima posljedica na moju poeziju, tako da možda ljudi mogu bolje da je razumeju ako znaju i taj podatak, ali to nije presudno jer ja pišem tako da svako može da pronađe neku emociju u tome što ja pišem. Šta bi još mogla da kažem? Ja mislim da si ti sasvim dovoljno nama rekla, a u nastavku emisije ćemo pričati više o tebi, a sada bih zamolio i Dejana Kanazira da i on nešto kaže o sebi. Pazite ovako, ja sam Dejan Kanazir. Dolazim iz Beograda i mogu vam reći da se pisanjem bavim pune 3 godine, tačnije mnogo radova iza mene kojih i dalje nisam objavio. Upoznao sam Marića i tako smo krenuli ovu našu emisiju, uopšte pokret Besmonimusa i veoma sam zadovoljan zbog toga. Drago mi je što sam upoznao Marića i što smo okupili ovolike ljude na jedno mesto, sa istom idejom, sa istim entuzijazmom, tako mi je veoma drago. To bi bilo to. Evo, kako me nahvali čovjek. Pa dobro, evo rekao bih i ja nešto o sebi. Ja sam Stefan Marić iz Požege, jedan manji grad iz provincije koji je jako umetničko i kulturno žarište u našoj državi. I rekao bih da iz tog grada će doći i dolazi mnogo velikih umetnika i pesnika. Verovatno zato što nam je svima magla inspiracija. Rekao bih da pišem skoro 2 godine. Bravo za to. I si, ona. Dobro je, okej. Okay. Pišem 2 godine, ali ozbiljno pišem tek zadnjih godinu dana i došao sam na ovu ideju da se pokrene ovo sve i mi smo pokrenuli ovu organizaciju i u početku je bio još jedan član među nama. Nažalost, Stefan je iz nekih svojih ličnih razloga otišao, a Dejan Kanazir i ja smo ostali u priči i preživjeli smo, recimo, jedan period kad je bukvalno se sve urušavalo, nismo znali da li da nastavimo ili šta, ali ipak smo odlučili da nastavimo dalje i naš drugar Stefan je jako napredovao, na primjer, on je sada u udruženju Black Sheep, što smatramo da je jako lepo što jedan takav pesnik postoji, što je bio deo nas. Nadamo se da ćemo možda nekad opet sarađivati. Pozdravljamo te, Stefane. Pozdrav veliki, Stefane, i hvala ti. Ali onda je naišla Ana i pojavila se, koja je u našu celu priču unela neki novi duh i dobili smo još više entuzijazma zato što smo negde iz njenog ličnog primjera videli koliko osoba koja svi kažu ne vidi, koliko ona, na primjer, ima motivacije da radi sve ovo što radi i kako mi koji i vidimo i sve imamo što nam je potrebno, nismo u stanju da nešto uradimo i da se potrudimo. Eto. Hvala Jani za to što smo poslije toga odlučili da krenemo sa ozbiljnim radom u celokupnoj našoj priči. Eto, to je za prvi blok. Sad pauza. Gde je pauza? Na. E sad, u drugom delu emisije, htio bih da sa Dejanom i Sanom vam objasnim šta su zapravo Besmonimusi. Pa, za početak je dovoljno da kažemo da su Besmonimusi jedan poetski pokret mladih pesnika koji su totalno underground, koji su tek počeli da pišu, ali imaju želju da što više ljudi slične prirode okupe oko sebe da bi mogli da stvaramo zajedno. Ja
lično smatram i uopšte stav Pesmonimusa kao organizacije to da se više glasova bolje čuje. I evo ja bih mogao da Dejanu predam reč da nam on ispriča otprilike kako se razvijalo, kako smo postali ovo što smo danas, gdje smo bili. Uglavnom počeli smo te Facebook grupe gdje smo davali sve prijatelje koje smo znali uopšte da pišu. Oni su prvo bili sujetni, što ovdje pišu, su ovi normalni, a u suštini onda su se pomirili sa tim i krenuli su malo da nas motive, prihvatili su nas na neki način posle kada smo odlazili na sva ta javna čitanja, tačnije na poeziji, više su nas ljudi prihvatili, samim tim što nas je vidjelo i onda kao sve krenulo pozitivno, imali smo tu reportaž na RTS-u, uglavnom sve krenulo uzbrdo. Da, ja bih još iz toga izdvojio jedan detalj, da si ti umeđu vremenu, na primjer, uzeo drugo mjesto na slam takmičenju za celu Srbiju. Tako, ja se ne hvalim time, zato kao ja sam bio pokriven, niste baš to da ističem, zato što sam bio zaista u alkoholisanom stanju tada, bilo mi samo. Ali nebitno, to drugo mjesto mi je i dalje drago i hvala ti što si ga sada pomenuo. Eto, recimo da imamo jednog momka koji je 97. godište, koji je već drugo mjesto vice šampion u poeziji u Srbiji, recimo da je to jako, jako lepo i pozitivno čuti. Imamo devojku koja se priključila nama, koja ne vidi baš najbolje, ali ona zapravo svojim srcem vidi mnogo više od većine ljudi. I voleo bih sad da cijelu priču preusmerim na Anu, zato što njenom pojavom zapravo sve što smo mi vama sad negdje u kratkim crtama objasnili, sve je dobilo višeg smisla i shvatili smo da naš rad nešto vredi, zato što smo bar dobili još jednog člana koji će aktivno da sarađuje sa nama i koje je htio stvarno da doprinese za poeziju maksimalno sebe što može. I voleo bih da evo Ana vama može da prenese iskustvo kako je njoj iz njene perspektive delovalo da smo mi njoj pomogli u nekom trenutku, kako se ona osjećala. Ana, možeš li nam reći? Mogu, evo ovako. Ja pišem možda godinu dana. Nisam imala prilike da delim svoju poeziju sa nekim ko bi konstruktivno mogao da mi da neki savjet. Nisam imala prilike da sad čitam poeziju nekih bliskih ljudi. Sad sam upoznala Dejana i Stefana i oni mi daju neki podstrek da nastavim dalje. I ja samo u svom radu vidim napredak. Na Facebook stranici, to jest u jednoj grupi, sam pronašla post o pesmonimusima i o tome da im se pridruži neko ko želi i ko voli da piše. Sad, ja sam bila malo skeptična po tom pitanju, ali pošto ja, kad vidim tako nešto zanimljivo, vezano za umetnost, ja ne mogu da odolim i ja pokušavam da se priključim takvim događajima, grupama i slično. I ja sam rješila da taj slučaj bude i sa pesmonimusima. I sad, ja sam se njima obratila. I moram priznati da nisam očekivala da će to sve ići ovako kako danas ide, uzbrdo i tako dobro, i da će me tako dobro prihvatiti. Međutim, bez obzira na to što oni nikada ranije nisu imali susret s nekim ko ne vidi ili slično, oni su najnormalniji, bez ikakvih predrasuda, što je veoma retko, pristupili meni i želili da sarađuju. I zajedno smo išli na poezin parti. Iako se nismo poznavali, iako oni nisu imali pojma kako meni da pristupe, ja znam da to nije nikakav problem, ali oni ne znaju, oni nikad nisu imali kontakt sa nekim ko ne vidi. Sad, mi imamo malo drugačiji pristup poeziji, ja nisam toliko zrela kao pesnik, ali ja sam ovdje tu da bih napredovala i da bih se ugledala na njih, jer znam da su oni dobri, da su kvalitetni i da zato nastavljaju i dobro im ide sve ovo što rade. Tako da ja sam tu uz njih i igrom slučaja sam dosta promovisana u medijima, jer znate kako je to kad neko ima problem, kao na primjer ja, neke fizičke prirode, i kad uspe da ga prevaziđe, mediji pišu o toj osobi kao nekom heroju, ali ja ne želim da se o meni piše tako, jednostavno to je nešto normalno, jer svako na neki način želi da doprinese i bez obzira na sve bude učesnik, aktivan učesnik u društvu.
I sad, ja sam žela da te svoje kontakte podam i sa pesmonimusima kojima je i tekako potreban taj neki medijski prostor. I veoma sam srećna što smo učestvovali u emisiji na RTS-u i mislim da nam je to jedan od velikih koraka ka napred. Tako da, eto, veoma sam srećna i ponosna na ovu grupu. Hvala ti puno i mi smo ponosni na tebe, čisto da znaš. Jel da nije bilo tebe, možda ni mi ne bi imali motivaciju da nastavimo da radimo. Ali ipak smo nastavili dalje i poenta ove emisije negde ugrubo rečeno je da shvatite da svaki trud se isplati posle nekog vremena. To, mislim, sad delo je kao neka filozofija, nešto, ali jako je jednostavno. Samo treba se truditi za ono što želiš i što voliš i to je moguće da se desi i ostvari. Da, i baš ne treba kriti svoju poeziju. Ja sam se stidala svojih pesama, ja to ni sa kim nisam delila. Ali ono trenutka kada sam odlučila da to s nekim podelim, a to su pesmonimusi, i kad sam odlučila da ne treba da me bude strah, jer ako nešto volim, zašto to ne bi podelila sa ljudima? Jer nema ništa loše u tome da podeliš svoju ljubav s nekim, a naša ljubav je poezija i to ne može da bude pogrešno. Hvala ti puno što si nam sve ovo rekla. A sada bih ja Dejana zamolio da kaže nekoliko reči o novim članovima koji su se priključili našoj borbi, recimo, i kako polako naši članovi počinju da budu aktivni. Pa naši članovi, posebno ovom prilikom zahvaljujem se Sari Rudić, koja ima našu šifru od profila i ona objavljuje umjesto nas. Hvala ti, Saro. To je Sara, ona je prvi član. Posle smo dobili još dve djevojke iz Kosjerića i hvala im isto, ja mislim da se zove jedna Sanja, druga se zove Ana. Sanja i Ana, tako da hvala i Sanji i Ani. I ako bih stvarno pomogle, točnije Marić će doći tamo dole, osjećate se uglavnom, mi smo ozbiljni i zaista želimo da se povežemo, točnije da uključimo tu unutrašnjost, a ne da se samo širimo ovdje. Zapravo jedna od poenta ovih emisija je to da želimo da povežemo poetsku scenu na nivou cijele države, znači sa svim gradovima okolnim, i voljeli bi da dosta nam se ljudi iz unutrašnjosti javi, jer želimo da sarađujemo s njima da bi to postalo globalno, jer ne dolazi dobra poezija samo iz Beograda. Ja smatram da tamo u nekom Nišu ili Pirotu postoji tako neki pesnik koji je možda bolji od nekog beogradskog. Ali, poticam, nažalost, to se možda manje tamo vrednuje, ali želimo da povežemo više različitih gradova u naš projekat. Tako da pozivamo bukvalno na državnom nivou ljude da nas se priključe. Svih različitih vrsta i vera i nacija. I nacija i različitih stilova pisanja. Nije samo nama i poezija najbitnija u svemu. Ima tu i proza. Zapravo često dobijamo pitanje da li se bavimo i nekom prozom. Da, ali očigledno ljudi slabo objavljuju prozu po Facebook profilima ili tako nešto, a mi za sad objavljujemo poeziju zato što je lakše ljudima da prekucaju tako neki mali tekst. Ali šaljite i prozu, ja ću kačiti moju prozu vrlo uskoro, samo da se nakanim da napišem, ono, da prepišem. Eto. Biće vremena. Ali polako, o tome sve polako, sada je septembar, najlepši mjesec u godini za pesnike i za ljude koji... Jesen je stigla u žutim haljinama. Ljudi koji vole melankoliju i tako žuto lišće, sada mnogo pišu i bit će to sve super. Očekujemo dobrih pesama u narednom periodu, a i očekujemo da krajem septembra već okupimo naše neko društvo ko želi da se pojavi sa nama u istoj prostoriji, da diskutujemo o poeziji, da našu ljubav o jednom takvom fenomenu što se zove literalna umetnost, da uživamo svi tu literalnu umetnost i da čitamo ono što mi stvaramo iz naših pera. Samo bih dodao da ćemo dodati lokaciju posle. Ali polako. E da, sada bih, pošto polako ćemo našu emisiju privoditi kraju, dodao bih da smo mi izabrani po drugi put za redom da učestvujemo na poezin partiju u Poletu u Cetinskoj 15, a to je sutra u 8 uveče. Pa bih ovom prilikom pozvali da
dođe. Ovom prilikom bi zapravo pozvali ljude da dođu što većem broju ako žele da čuju kvalitetne pesnike, ne misleći samo na nas. Sada ću vam pročitati spisak ko će učestvovati sutra. Ulaz je besplatan, pivo je 150 dinara. Dobro. A nastupaju Miroslava Đušić, Predrag Nikolić, Željko Marković, Stefan Marić, Vuk Bijelić, Dejan Kanazir, Željana Vukanac, Ana Jovčić, Dunja Savić, Simonida Banjeglav, Miloš Sik, Vik Perić, Miloš Dilkić, Radovan Božović i Ivan Marinković. I to je... Ja mislim, savršeno večer, jel u gradu, mislim da se nigde više ne čita poezija i pije pivo, osim sutra na tom mestu, 8 uveče, pa ako ste dok oni ono, banite. Datum je 11. septembar, točnije sutra. Eto. A sada, u ovom samom nekom krajnjem delu emisije, zamolio bih Anu da nam pročita jednu svoju pesmu, pošto smo se Dejan i ja već predstavili sa našom poezijom. Voleli bi... Na neki način, voljeli bi da Jana pročita jednu njenu pesmu. Ana? Moja pesma nije u jesenjem stilu, a nije ni u stilu koji vi propagirate, ali moja poezija je meni draga i zbog toga ja želim da vam se predstavim sa ovom pesmom, jer je ona nekako... Samo ti čita, mi volimo tvoju poeziju i samo čita. Neočekivana smrt jednog ditiramba. Da, beše to onda dok krihtah u misli od još te nepomućenih boja. Beše to proleće u srcu, a svet na dlanu. Beše to ditiramb u neslučajnoj slavi i sve mirisaše na poljske trave i nanu. Da, beše to sve u jednom jedinom danu. Beše to onda kada si sunce doneo sa sobom, kada si probudio prirodu i naredio da razdrmo proleće i kad sam te raširenih ruku čekala. Sivila tada pomutiše raj, a proleće usprotivilo zimi. Sunce opržilo dlanove i nestalo, prepustivši mesto tmine. Boje se pomutiše, mirisi se utopili u ravnodušnost užasa, dok sam te raširenih ruku tako željno čekala. Pitajući se samo na čas, gde li je sva ta veličanstvenost očekivanja nestala, ili je nije bilo? Svaka čast. Odlična pesma, evo, tako volim da čujem pesmu prvi put i da ta pesma toliko uspe da se poigra sa emocijama čoveka, da ono, bukvalno, na kraju toga ne znaš više šta bi rekao. Ha, to je tako sa dobrim pesmama. A i lepota uopšte recitovanja Aninog je neprocenjiva, znači... A i danas je poezija takva da je scena... okrenuta je čitanju poezije i promovisanju te neke scene i izvođenju te svoje poezije, gde može da se vidi duh te osobe koja je napisala pesmu, gde može da se vidi tačno to njeno osjećanje koje prožima dok tu pesmu čita. Tako da se meni zbog toga dopadaju poezijne večeri, između ostalo. Takođe i nama oživljava stvarno taj neki duh. Neverovatno. Znači, sa ovom pesmom smo od prilike došli na kraj naše emisije. Ja se nadam da je vam i ova emisija bila bar malo interesantnija nego prethodna, ali mi želimo da i svake emisije u sledeću ulazimo kao bolja emisija. Tako je, kao bolji voditelji, kao bolji pesnici. Zapravo, mi smo tek počeli, ali očekujemo i mi da ćemo te naše potencijale iskoristiti u pravom smeru. Hvala vam na pažnji, pa se čujemo u sljedećoj emisiji. Uživajte. Vidimo se na poezinu. To nemojte zaboraviti nikako. Da, to je najobaveznije. Hvala vam puno još jednom. Prijatan dan.